Dragi Radmilo, danas je praznik u mojoj duši. Lepo te pitam, hoćeš li me uzeti za ženu ili ne? Hoću. Konačno i onda se oženim. Tebi nije žao? No. Golubica Bela, čuti. Ja ne znam šta su svi navalili. Lepa pa lepa. Ko da samo u Beogradu ima lepi devojak. Vidjet ćete, divno je kod mog tate na selu. Mnogo se dobro jede. E, baš mi je drago da ste me pozvali. Lepo je ovde. Mislim na tu iskrenost sa kojom izražavate odvratnost prema meni. Izvini, molim te što sam zakasnio. Evo ti je naša varoš. Šta radite tu? Boli me glavu. Vama je potreban muškarac. Zato vas boli glavu. Evo je gospođa unutra i ima neku posetu iz Beograda. Neki gospodin. Evo šta mi je? Margitina pisma. Tebi. Otvori vrata, razvalit ću ih! Otvori! Ne! E pa kajat ćeš se! E pa dosta sam se kajala. Ne volim te. Ne mogu ja sa tobom. Pa i nije neka. Ti si mi ćero najlepše. On će večeras doći ovde sa Dragišom. Ne! Pristajem. Iko, sine, šta bi je ovo? Dobro. Miloš Biković i Brankica Sebastijanović u uzbudljivoj priči o potrazi za pravom ljubavi i onda kada se čini da je to nemoguće. Šta ti još sve smeta kod mene? Ajde, kažem. Konačno si dočekao da ja patim zbog tebe. Kad ljubav zakasni. U svim bioskopima u Srbiji. Pokazat ću ja i njemu i Beograđanki da nisam glupa.